stranka iz Srbije može da vam uvijek. Snažni ste ljudi. Preživjeli ste svašta. Preživjeli velike iskušenja. Dočekali i mir. Ali je mir doneo loše vlasti. Vama sada treba mudrosti. Snaga će nam trebati kad budemo vodili i Srbiju i Republiku Srpsku. A danas mudrost da ubedite građane Republike Srpske da treba da glasuje baš za naše kandidate. Naravno, mi smo jedna politička stranka razdvojena sa dva zakona. Naravno, mi smo jedan narod razdvojen u dve države. Dok postoji Srpska napredna stranka i dok postoji Srbija, Republika Srpska će biti prva na meti za brigu koju će Srbija ne dovoditi. I to vam garantujem. To vam garantujem zato što ja ne mislim da se sastajem sa onima koji vode Republiku Srpsku samo kad dođu izbori, pa da jedni drugima pomognemo da pobedimo svoj narod. Ja mislim da u Republiku Srpsku dolazim bezmalo, svakodnevno, zato što vam je uzalud ako jedno dete raste i napreduje, završava školu, ženi se, pravi kuću, a drugo negde ostalo po strani i niko njemu ne vodi brigu. Ovo su dva deteta srpskog naroda, Republika Srbija i Republika Srpska.